Ajde, ja sam Ana Garama. Za momci. Što je blokirao tu? Halo? Za momcima kada šetam zbijam šale za doveta, pa to njima nije lako, pa mi kažu da sam đavo. I ja sam četak, čudan četak, ja sam četak za novetak, neka to bilo, obrti mi neće lako. Ko je to? Bajka, evo Maršovac ti pjeva, bajka. Pjeva ti za ono veće, znaš, kaže, što smo mu učinili uslugu. Hvala ti za dani, Čuj, bajka. hvala ti za noći, Šaban Šolić, bajka, hvala ti hvala za sve, ne plaći dušu, se ne budi jaka. Da. To je bila puvara piška. Evo ga Mare pjeva, bajka, raspjevo si ovdje na Leđingovcu, bajka, ne može ljudi da žive od njega. Pa gazi malo. I motori, kaže, auto. Evo motori, evo motori. Autom putom prolazi kao vjetro. Hoćemo Čutora Čutilović, Nikola Čutilović, onaj Čutora, znaš. Ajde, bajka, zvaću te kad se budeš ženio da pjevat na svadbu, ajde. Vazi! Čuri! Ja! Nisam ga! Ej! Da ti je! Bara, ja! Da Čutilović, onaj Nikola Čutura. Ja! Nisam ga! Ej! Da ti je! Ko ti govori? Ko ti govori? Ajde, držite. Ko ti govori? Hej! Vera, hej! Tu, ja! Ja se ludim. Ja sam Tako je Ja sam izmislio zato pesmu, Ja se lude jebate. Ja! La. Budima da si bolest. Pozdravljam Bojana Gavrilović. Ovim putem želim da izjavim da je mnogo XXX. Ej! Rekao ti je da te mnogo Gdje je Krlja? Ne, nije XXL. Majica XXL. Viš koji nosi? Nemoj više da mi snimaš. Umro si. Ajme još jednu pesmu prekidao, može? A snimi ovo sam. Ja sam dao. Koja je to vrsta cigara? Jeli? Drina. Drina? Pa tu piše nešto drugo, je vjerujem. Tvoja mama? Mama? Može tvoja mama? A si ludio. Hvala. Još jedna pesma i prekidao, može? Ja sam Marko Pantelić. Bila je dobra utakmica. Dobio sam Drinu, Vižin i tako dalje. Dobra je bila utakmica Nikola Žigić. Dobra je bila utakmica. Igrali smo dobro što Sagum. Ali, nisu postigli gol, ali može da je jedan postigli gol. Ja sam Dejan Stanković, Pa dobra je bila utakmica. Sada kažem, hvala Krasiću, evo Krasić piša. Ajde jednu pesmu, ajde. Pa dobra bila utakmica, Ja sad čekaj meni Nemanja Vidić. Dobra je bila utakmica. Neko kaže nešto drugo. Dobra je bila. Evo Cristiano Ronaldo. Maketom, Mikisom. Ajde, to je Volgentom, Markentom, Čurudom, futbale, Makentom. Evo Ribéry piče. Na francuskom. Je Monale, Funkure, Čabiloke. Ali ovdje je francus, to je španski, Je Monale, Moraš š. Kako je bilo u ponedjeljak? Bonjour, merci. Mare, može jedno pitanje, kako je bilo u ponedjeljak uveče? Pa bilo je dobro, Gdje si išao? Mislim da sam se osjećao dobro, deka se Čekaj, mene sada čujemo. I bila je neka ciganka, uzela 1000 dinara i izduvala ga. Ko ti je izduo?
Znaš, gume da bi prigutiš duvar. Nije glava. Šta glava? Glava, Volite glava? ali dole. Dole Lili. Ja mislim da je Evo Marko Pantelić. Jebote, ono, šta si se uvatio Pantelića? Mislim, evo Žigić. Mislim da bi bila utakmica, evo Dejan Stanković, on je najbolji. Znači, dobra je bila utakmica, odigrali smo 90 minuta, svi srcem na teren, vidite kako sam se odnešli, mislim, snimio. Si gledao Real Bayern? Jesi gledao Mare? Mare, si gledao Real Bayern? Mislim da je bila dobra utakmica, vidite, dobio sam i prst na čelo, vidite. Povreda, vidite, vidite kakav je vožnoj. Jesi gledao Real Madrid bar? Ja! Dobro znam! Ko je Bayern, a ko je Real? Priča Ribéry. Ribéry. Bonjour, merci, faka me genom. Ja bi bez jebo. Da bi te podres mozga, dečko, da ste normalni. Ko te zove sad? Ima frakturu lobanje. Snimaj, razumij. Ko je? Idem Ko kući. Ko zove? Ko te zove? Zovem baba. Baba, šta? Da nije pred samrti. Jedno sumorno jutro, nemojte gađati. Sumorno jutro! Ajde Marko, otpevaj brate. Ajde, Mare. Posipam vino, ako. Dobro, prosla si litru i po vina, ajde sad na taj. Ajde Marko. Sumorno jutro, Nagradom se budi. Ovako Ljuba Aleksić moka. Jutarnji prodavci. A nemoj se unositi u mene. Na posao. Mare, to sam se Pa nemoj se unositi u mene. Zakucat ću te pjesnicom, majmune, dođi. Evo, kaj još jedno. Dođi prevaj nam. Dođo! Marko! Dođi!